momentom, veoma sam zadovoljan postignutim vremenom. Malo mi je falo da oborim rekord, iako nisam uspeo da poverim, bio sam drugi. Bila je teška borba između mene i prvoplasiranog. Zajedno smo trčali sve do nekog 600 km, posle on napravio jednu promenu, ubrzao, odvojio se od mene. Ja sam se trudio do poslednjeg metra ga stignem, ali nisam uspeo, završio sam kao drugi, dao sam sve od sebe i prazno sam. Ove godine kao učesnik trke bila je i Olivera Jeftić, koja je u konkurenciji seniorki zauzela prvu poziciju. Zaista i meni je čast i zadovoljstvo što sam bila danas ovdje, što sam uveličala ovako prelepu manifestaciju. Hvala mom prijatelju Hariju koji me pozvao ovdje da dođem i da se takmičim. Ova današnja moja uloga je samo eto da tu manifestaciju podignem na još veći nivo, da djeca dođe da se okrenu sportom. I jednostavno ovdje nisam forsirala, trčala sam jedan jači trening jer za dva dana me očekuje jedno jako takmičenje, a to je prvenstvo Balkana u polumaratonu. Gdje ću zaista morati mnogo jačim tempo da idem nego danas. Tako da drago mi je što sam došla i što sam trčala i eto uveličala ovako trku.